I gde je vaš čuveni SG bas koji ste svirali? Taj bas je imao jednu, baš što se tiče mene i njega, ja sam u jednom jazz klubu, blues klubu u Parizu imao nešto kao audiciju, to jest javio sam se na jedan oglas da bend traži basistu i pjevača i ja sam kao javio se tamo i svirali smo prvi blok od nekih 35 minuta i ja sam na stage ostavio bas i koliko mi je trebalo da dođem do njih 10 koraka do backstage-a i okrenem se i vidim da basa nema. I to je bio jedan od najtužnijih trenutaka. Jednostavno ga je neko uzeo. Neću reći ukrao, uzeo. To nije bila tipična krađa, nekome se svidio bas. A našao sam ga u Berlinu, u jednoj trgovini muzičkim instrumentima. Praktično, tamo je Popa Sanović kupio DX7, onaj jedan klavinet. Što je svirao Stevie Wonder, strašno popularan instrument u to vrijeme. I mi u potrazi za nekom ambalažom, za nekom kartonskom kutijom u onom skladištu. Ja vidim ovako u nekom uglu pod kartonima vrat od EB3-ce i pitam vlasnika da šta je to, to je neka stara gitara koju je tu neko nekad ostavio, zaboravio. I kažem, pa zašto dozvolite da jedan vredan instrument bude na podu na zemlji? Pa to je onako bez veze. Ja kažem, dobro, meni nije bez veze, mogu ja to kupiti? Može. Tako sam došao do njega, evo, i zašto sam ga volio? Zato što je u to vreme moj idol, moj uzor bio Jack Bruce iz grupe Cream, normalno, Clapton i ekipa i tako. I onda, možeš misliti koliko sam ja bio tužan kad sam ostao bez toga basa. Kažem, bio mi je drag, sad imam ga samo na nekoliko slika, tako da mogu dokazati da sam ga imao. Hvala. Da ćete večeras nešto videti o Motorijadi. E pa, nećete. Ako želite nešto da vidite, pogledajte našu sledeću emisiju. Do sledećeg viđenja, goodbye.